dobro zatvorene ove tvoje pčele. A da ne boj se, jada, neće one. Vidim da neće. A nije se ovo mene moje čele ujele. Zbog tuđe. Mene moje poznaju. Al mene ne poznaju. Al si mi jako mušteriju našu. Sem toga, pčelinji ujed je ljekovit. Neka fala, zdrav sam da ne čuje zlo. Ne tamo, ne tamo, lijevo, lijevo. Gde lijevo? Preko utrine. A koliko imate? Koja stotina metara, nema više. Zaboravio sam i reći da ovdje ima rovova. Rovova? Aha, od Austrijanaca još. Iz Prvog svjetskog rata. A ovdje su i oni grdne kosti ostavili. Ostavit će i mi naši. Te ga nađe. Da nije izašla neka, a? Ajde, nekenje, da vidimo kako ćemo. Ajde. Pa, poturite prvo jedan red kamenja. Pa onda stavite dizalicu. Pa onda gurnite još jedan red kamenja. Pa na njega opet dizalica. Pa još jedan put, jedan red kamenja. Pa opet dizalica. Može. Gdje ti je to kamenje? Tu otkopajte iz ovih rovova, ima ga zaista dosta. Dobro ti rukovodiš, daj tu dizalicu. A kamenje ćeš naći tamo u tom rovu dosta. Ajde donesi tu dizalicu, jel' na što čekaš? Eto, eto, tu, tu. A tako, tako, dobro. Tak je dobro. Imaš još neki savjet? Je li ide to? Teško. Idi ti unutra. Evo, i ovdje ti je dobro. Jao! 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 Gdje je, Jare? Šta je, šta je sad? Pa budalo jedi, jao! Šta je, Jare? Ma pretucu sam prs! Juče cigla, danas kamen. Šta guraš kamen kad to nije posao? Meti još jedan potočak, slušaj. A? Meti potočak, još jedan i diži. Ajde! Kreni! Ajde, izađi, Fajo, napolje da ubacim ovo. Otvori kanatu i odi vam. Drži. A baš je ovo dobro za nas izgrada, da se ponekad malo razdrmamo. Razdrmaj ti svoga čaču. Polako, polako, ljudi, čuvajte mi čelu. Ajde, ova. Jel neće one sad da ujedaj? Pa neće, neće. Samo vi polako. Pa. E tako, tako. Čele su ti mnogo osjetljive. Polako. Jel nema još neka rupa? A nema, nema više. Oni su usput. Čuvajte se jedino gigine rupe. Onda idi ispred kamiona i pokazuj. Samo još fali gigine rupa. Ajde, evo. Ajde, plati nas da idemo, brate. Vremena nema. Fino. Ajde. Pa, lavi ka, braći. I koliko će ovo da me košta? Kilometraža će da kaže. 23.000. Je mnogo? Ne, brate, evo. Bogovi. Eto, kako drugi deru, mi ste još i jeftini. To je moja mušterija. To je moja mušterija. Imaš primjedbu možda? Ne. Moj, brate, daj. Evo, šta ti je to? Adresa moja tamo u gradu. Kakva adresa? Pa da vas isplatim. Pa da neće me valjda to ođe u ovu divljinu. Slušaj, Burazir, ja kad od nekog tražim neku uslugu, ja mu dam pare, platim ga. Pare daj. Čelari su gospoda, jada.
Oni ne nose pare sa sobom. A nije to znao? Nisam, daj pare. Ja srećem, mi nikad ne držimo pare uzase. Jao, što ti je mušterija. Viđe, jadam koliko je ovih kriminalaca na slobodi, za čas bi me orobili. Slušaj, daj pare, jel izuđela ću te gore nego te pčele, jel znaš? Onda, daj pare! Onda ga bolje odmu jedi, meni je dužan u 69. godine. Jedan sam setio da ima ovaj med, bolje išta nego ništa. Daj bare med. Pa, evo ti, brate, pa uzim med. Kako te nije sramota? Kako te nije sramota? Kako te nije stid? Evo med, evo sve, evo uzmi ti i šuškavati. Pa jo med, šta je med? Jebote, med je jebo. I trutovi, i med, i tebe kamion.